Kako bi postupio u toj situaciji da vidiš da ti se neki muškarac udvara, šalje porukice, takve cico, Pa, maco? odbegavao bih. Izbjegavao bi, Da, ja ne? bih to izbegavao. Malo mi je slabo i srpski radi nemačkog, to znate. Pa ja bih to izbegavao, iskreno. Izbjegavao Ja bi. bih to izbegavao jer... Molim vas, nemojte se sam igrati s mikrofonima. Ja volim da Volite pričam. nešto držati u ruci uvijek, Pa makar to i nije makar bio mikrofon. mikrofon. Šalim se malo. Pa ja bih to izbegavao.